Mislim da tu nema nikakve dileme. Da je u toku dugo planirani napad na našu zemlju s polja i iznutra. Sa ciljem da se Srbija zaustavi na svom putu daljeg progresa. Ja želim mir, slogu i napredak ove zemlje. Želim da svak slobodno izražava svoju misao, ali ne ometajući drugoga šta misli. Želim da se vratimo u normalno stanje, jer za mene ovo nije, čim ima toliko mržnje, ima toliko podela, ima toliko problema, čim nam zaostaje privreda, čim se međusobno svađamo i prepiramo. A moja poruka svim mojim saborcima širom zemlje, svim mojim ratnim drugovima, veteranima vojske i policije, poruka mladima koji se bore da se školuju, poruka svim građanima ove zemlje i koji ne misle tako kako mislim možda najveći deo ovde prisutnih, je sledeća. U Srbiji, za Srbiju vredi živeti. Živela Srbija!